tu vezi. Ma muškarac ti tu. Zašto? Stani, Nikola, sačekaj. Polako, žena je trudna, brate. Pa dobro, čovjek nije džentlmen, vidiš da je prosto. Legla sam ovde, pitala sam da li je slobodno, ta se ispo, rekli su mi da jeste. Kako ja spala tu već dva dana, ko ti rekao? Pa Nikola, ona je trudnica, pusti bre, Nikola, šta si bre toliko, alo? Prespavaj u pubu dok se ne vidi šta je, kako su... Da spavam u pubu? Da. Neću. Nemoj zezati ti sad, ajde, nemoj lupati. A čeki, šalim se, daću ti kredit, naravno, ali kako ste mogli da date kredit, a da me ne pitate, to mi nije jasno. Pa zato što je tu spavao Tasa, ali to nije tvoj kredit. Pa nije ni tvoj, ali tvoj. Je tvoj kredit? Ali nije ni tvoj. Pa je li tvoj? Nikola, da ti kažem. Nije, ali nije ni tvoj. Pa kako ti meni sklanjiš postelju, a ja sklonim tebi da legim na tvoj kredit. Ko ti je sklonio? Otpaj, si ti vidio da sam ja sklonila postelju? Pitam, stani, Hladnim prostori da spavam, a ti da spavaš ovde. Naravno ću ja ići, naravno ću ti dati kredit. Tako je, stani džentlmen. Nisam lud, valjda. Pa dobro, normalno, sve se može rešiti normalnim tonom i normalnim rečnikom. Jel bi tebi iznervirala da nisu pitao? Šta kao me napao mene? Pogledaj. Nikola. Ali samo da kažu, e, Miljana ću da spavu, okej, nije problem. Dobro, ali su mi rekli da je tasa spavao tu. Naravno da ću ti dati kredit, pa nisam lud, valjda. Molim. Strašno. Polako, lagano. Ana, Janjuš, ja. Ko je ti Janjuš? Janjuš, on je visoki. I ona. Što je u vezi?